Zbog epidemije koronavirusa, filmski susreti ove godine neće biti održani krajem avgusta. Niški kulturni centar čeka konačnu odluku gradskog štaba za vanredne situacije da li će se festival održati u prvoj polovini septembra. Organizatori kažu da se pripremaju kao da će festivala biti. Mi smo u ovom trenutku odabrali filmove, naravno o njima nećemo sada, nego ukoliko bude festivala. Sproveli smo sve javne nabavke, ali smatramo da je u ovom trenutku zdravlje najvažnije. Ako bude odluka da se festival održi u smanjenom obimu, uz poštovanje mera, mi ćemo to organizovati. Ako bude odluka da se festival odloži za narednu godinu, mi ćemo tu odluku poštovati. U Niškom kulturnom centru kažu da ne razmišljaju o online formi festivala. Online forme neće biti zato što Festival glumačkih ostvarenja prvo dobija, da kažemo, i neke premijerne filmove. Eto, možete ekskluzivno da to objavite, da bi bilo i nekih premijernih filmova, i tu online varijanta ne stoji kao opcija, zato što vi dobijete password i pitanje ko to gleda. Ili će biti organizovan festival na tradicionalan način u punom ili smanjenom obimu, ili ćemo odložiti za iduću godinu. Dodaje da je epidemija koronavirusa uticala na filmsku industriju i snimanje u Srbiji. Filmska industrija je sigurno pretrpela štetu, i mislim i na serijski program naših i drugih televizija, jer prošle godine u regionu u ovo doba je snimano preko 40 serija. Ovo će se odraziti sigurno na mnogo toga, ali mi jednostavno nemamo druge mogućnosti. Mora da se pre svega poštuju pravila neka na snimanju. Ovogodišnji 55. filmski susreti trebalo je da se održe od 22. do 28. avgusta na letnjoj pozornici u Tvrđavi. Ovo je prvi put u istoriji da festival neće biti održan u avgustu.